Poštovani ministri, postavljam pitanje u vezi dešavanjima na Kosovu. Kao što smo mogli da vidimo, danas smo videli dve izjave, čuli zapravo dve izjave. Jednu vaše koalicionog partnera Ramuša Haradinaja, koji je rekao da ste spremni da priznate Kosovo ukoliko se potpiše sporazum o razgraničenju, i Aleksandra Vučića, koji je takođe danas izjavio da Srbija nema kontrolu ni nad jednim pedljom Kosova. Dakle, to je proizvod neodgovorne politike i sa jedne i sa druge strane Beograda i Prištine, s tim što je Srbija preživjela jako velika poniženja od momenta kada ste vi došli na vlast i počeli da brinete o nacionalnim interesima Srbije. Dakle, sve vreme nas šamaraju ovi iz Prištine, a vi se čas zalažete za razgraničenje i Evropsku uniju, čas zalažete za jedinstvenu teritoriju, pa pitam sada zašto ne pozovete vaše savjetnike, Tonija Blera i ostale, da vam pomognu u ovoj situaciji kada su ugroženi ljudi na Kosovu. A ugroženi su zbog pogrešne politike ljudi i životi ljudi na Kosovu. Šta je sa Hanom, šta je sa McAllisterom, šta je sa Merkelom, šta je sa Trumpom, šta je sa Putinom? To kažete da Srbija nikada nije imala veći ugled u svetu. Zašto nam sada ne pomognu da pomognu građanima Republike Srbije koji žive na Kosovu i koji su dole ugroženi? Dakle, ta neozbiljna politika šarenih vozova koje je šlala Srbija, glisera koje vozi Tači po gazivodima, prebijanja Đurića i taksi je jedna neodgovorna politika u kojoj učestvujete i vi. A ja ću vas podsjetiti šta je prethodilo svemu tome da danas imamo jednu potpunu konfuziju i potpuno kontradiktornu politiku koju vodi Srbija po pitanju Kosova. 16. maja 2011. godine Vučić je rekao da je izjava Ivice Dačića o podeli Kosova kršenje Ustava i da se on zalaže za poštovanje Ustava i teritorijalni integritet. 6. decembra 2012. vi ste, gospodine Dačiću, potpisali zaključak o uspostavljanju administrativnih prelaza Jarinje i Brnjak, ali da na njima neće biti naplate carina za sever. 2013. potpisali briselski sporazum i na tacni predali sever Kosova, ukinuli ste srpske institucije, dali ste pozivni broj Kosovu, dopustili članstvo Kosovu u FIFA i u Međunarodnom olimpijskom komitetu, postavili čvrste granice, naterali Srbe da izađu na izbore, naterali ih da naprave vladu sa vašim današnjim koalicionim partnerom Ramušem Haradinajem, za koga kažete da je ubica i ratni zločinac. 2015. godine ste govorili da je Srbija pobedila sa 5-0 i da će dobiti zajednicu srpskih opština, da ne date gazivode. 2017. Vučić rekao da niko ne sme da primenjuje silu na severu, posle čega je prebijen Marko Đurić. 2018. Hvala.